nakon izmene zakona o ozakonjenju, nama je pre desetak dana dostavljena i uredba o načinu, uslovima i postupku za privremeno priključenje nelegalno izgrađenih objekata na infrastrukturu, znači na vodovnu, kanalizacionu mrežu, elektromrežu i toplovod. Ovom uredbom je predviđeno da se vlasnici porodičnih stambenih objekata i stanova, ponavljam, isključivo kuća i stanova, mogu obratiti počeo od danas po narednih 30 dana nadležnoj gradskoj upravi u naš uslužni centar i podneti zahtev za privremeno priključenje objekta na infrastrukturu. Uz zahtev koji je tipski, koji će dobiti prilikom dolaska u naš uslužni centar, obavezno je da prilože dokaz o vlasništvu nad predmetnim objektom, zatim sastavni deo dokumentacije je izjava koju overavaju kod beležnika i kojom pod materijalnom i krivičnom odgovornošću izjavljuju da taj objekat koriste za stanovanje i da nemaju drugi stambeni objekat u svojini i takođe se prilažu i kopije ličnih karata članova domaćinstva. Ideja izmena zakona i ove uredbe je da se oni stambeni objekti koji se koriste za stanovanje, a koji ne mogu da se priključe na infrastrukturu, u tih 30 dana prijave i da nadležna ili distribucija ili vodovod i kanalizacija ili drugo javno preduzeće izvrše priključak na infrastrukturu za taj objekat. Znači, ovom uredbom se ne obuhvataju vikend objekti, poslovni objekti i neki drugi objekti, već je isključivo navedeno da se uredba odnosi na individualne stambene objekte, znači porodične kuće i stanove. Rekao ste 30 dana, da li je to rok i krajnji rok i neće biti produženja? Od danas, po narednih 30 dana se podnose zahtevi i uredbom je preciziran rok. Da li će biti produženja, u ovom trenutku ne mogu da kažem, ali svi naši građani treba da iskoriste taj period da podnesu zahteve. Ono što sledi nakon podnošenja zahteva, zahtevi se obrađuju i oni koji su potpuni, šalju se nadležnom javnom preduzeću koje će uraditi tehničke uslove za priključak i o tome obavestiti podnosioca zahteva. Da li se nešto plaća, da li postoji neka financijska naknada za podnošenje ovog zahteva? Za podnošenje zahteva ne, ali naravno da tehničko rešenje i sam priključak se plaćaju. Znači, ono što u ovom trenutku treba da znaju naši građani, da nisu oslobođeni plaćanja tih priključaka, ali, kažem, samo podnošenje zahteva se ne naplaćuje. Naravno, svi oni troškovi koji budu imali to moraju, na primjer, overa kod javnog beležnika, znači nisu oslobođeni toga, ali je ovo način da se oni objekti koji nisu priključeni na infrastrukturu, a koriste se za stanovanje, priključe u ovom periodu. Znači, još jednom da ponovimo, samo fizička lica za objekat koji služi za stanovanje, tu nisu obuhvaćene vikendice, nisu obuhvaćeni ni investitori sa ovim stambenim zajednicama. Ja ću da ponovim, samo su to porodične stambene zgrade i stanovi. Sad tu kod stanova mogu da se jave ili stambene zajednice ili pojedinačno vlasnici stanova ukoliko nije formirana stambena zajednica, ali osnovni uslov je da se taj objekat koristi da lica na taj način, da koriste objekat za stanovanje i da time rešavaju svoje stambeno pitanje. Da li se zahtevi podnose lično ili može i elektronskoj formi, online? Zahtevi moraju lično se podnose, znači zahtevi se preuzimaju pošto postoji forma zahteva, postoji forma izjave. Mi smo se potrudili da i ono što smo dobili uz izjavu i napravili smo formu izjave da građanima bude lakše i da popunjavaju zahtevu, ujedno da te izjave overavaju kod beležnika.